Ćao Anđela, evo portal Alo slavi 16. rođendan, pa me zanima šta si im poželjela i kakav vi odnos imate sa njima? Ćao i tebe Kris, koleginica moja draga. Pa želja bih da im i ovim javnim putem čestitam rođendan, drago mi je zbog 16 godina njihovog rada jer zaista imamo dobru saradnju i želim im najmanje još toliko da budu uspješni. Što se mene tiče, zaista mi je lijepo na žurci, baš je onako prava atmosfera za jednu proslavu firme, zaista. Moram da primetim da si se nekako, da kažem, povukla malo u ilegalu, nešto te nema toliko i na društvenim mrežama i u medijima, zbog čega je to tako? Da li ti to sad trenutno prija ili... Da. Trenutno mi to prija, jeste i generalno sam se povukla. Mislim, naravno, živim život kao i ranije i radim i izlazim, ima me svuda pomalo, ali u suštini najviše volim da svoje slobodno vrijeme sad zadržim onako za sebe, što radim u to slobodno vrijeme. Znaš, da ne mora baš sve da se na društvenim mrežama prezentuje. Trenutno mi prija, znaš, bila sam 2 godine baš izložena, što kažu, život na tacni, zaista. I onda dođe taj neki period kad hoćeš samo svoj život da držiš koliko možeš za sebe. Tako da to je jedini razlog. A da li je teško da sakriješ svoj privatan život, pošto si ti stalno pod budim okom? Pa evo vidiš da nije teško. Bila sam baš, što kažeš, u toj nekoj ilegali i dalje sam, malo se više sad pojavljujem, ali generalno nije teško kada želiš. Kako generalno ti provod voliš? Ja sam više onako za dnevne neke varijante, ručkove, može i večera, ali samo da nisu neki izlasci, klubovi. Prosto nisam taj tip, što ne znači da neću za 2 mjeseca doći u tu neku fazu. Ali eto do sada, evo koliko imam 25 godine, nisam bila u toj fazi dalje. Moram da te pitam, sinoć smo videli da si večer provela sa nekim momkom, pa me zanima da li si se ti to zaljubila? Ne, moram da razočaram sve gledalce. Nisam se zaljubila, bila sam sa kolegom, a od toga su ljudi zaista napravili kao da imam dečka. Ali dobro, vjerujem da to negdje ti ljudi i priželjkuju, koji me vole, koji me prate. I eto, što da kažem, desit će se i to spontano. Sinoć sam bila zaista sa kolegom. Kakvog dečka traži Anđela Đuričić? Anđela ne traži dečka. Ne tražim ga trenutno, zaista. A da li se generalno momci javljaju na Instagramu i na društvenim mrežama? Pa ne. Čitam sve te komentare, poruke, ja sam sigurna da ti mnogi pišu. Pa, znaš kako, ne čitam, ali nisam nešto ni primetila da me toliko startuju, tako da, vjerovatno možda i pišu, ali ja ne ulazim toliko u te poruke i ne čitam. Znaš, kad te nešto ne zanima, onda se ni ne baviš time, ne ulaziš u te poruke, prosto ne okupira mi to trenutno pažnjom. Baš sam sad najviše fokusirana na porodicu, na prijatelje, na posao i baš mi je to fokus, nekako, ne znam. Ljubavni život mi je po strani, bar za sad. Moram da primetim, ti od kako si se pojavila imaš, da kažemo, i pozitivne i negativne komentare. Mišljenja su podeljena, pa me sad zanima kako si ti boriš sa tim lošim komentarima? Sa lošim komentarima? Pa zaista, znaš kako, ja to vidim i ne vidim. Eto, najiskrenije. Znači, ono, vidim i prođem. Jer meni se nikada nije desilo, na primjer, kao što ti i ja sada razgovaramo, da neko dođe i da mi kaže, e, Anđela, ne znam, i sad nešto loše mi kaže. Zaista nije. A iza tastature može bilo ko da se krije, znaš, i to je u suštini lažni profil. Tako da bi neko mogao da mi kaže nešto loše, da to na mene ostavi loš utisak, moralo bi to da bude stvarna osoba sa kojom ja razgovaram i onda da se zapitam, pa daj, možda ja stvarno radim nešto loše, znaš. A ovako, kad mi to neko ko stoji samo iza tastature, niti znam koje, niti ima pravo ime, nego su to obično ono GHL, tako, neki profili, onda me to zaista ne dotiče, eto, iskreno. A šta je ono što te najviše, da kažemo, povredilo do sada u ovom... Generalno misliš? Kad si se pojavila u medije, reality i sve to? Pa najviše laži, naravno. Bilo je baš monstruoznih laži, ali zaista, baš onako. I zato, eto, sam ja pokrenula te neke sudske procese, jer nema smisla da se neke stvari koje su baš privatne i lične na taj način predstavljaju, jer baš je onako, baš je monstruozno, ne postoji druga reč. Eto, to najviše. A generalno, pa šta znam... I to što se tiče komentara, ima, znaš, na primjer, nekih ljudi koji pokušavaju, ne znam sad, ti i ja imamo intervju i pokušavaju, znaš, da mi iskomentarišu, na primjer, na ovaj ili onaj način, ljudi koji me, na primjer, poznaju ili žele da mi isprovociraju. To se dešava stalno, znaš. Ali evo, nikada nikome nisam odgovorila na komentar, jer zaista me ne zanima. Znaš, ono, kad stvarno sam zadovoljna svojim životom trenutno, svojim poslom, porodicom, znači svim što oko mene, lepo mi je trenutno. I nemam potrebu da nekome uzvrćem na komentare, da nekoga loše komentarišem, zato što sam ja zadovoljna u svom životu. Vjerujem da ti ljudi koji pokušavaju da me pecnu i da iskomentarišu na neki način, ili im fali nešto u životu ili žele da bude u centru pažnje. A vjerujem i meni to najmanje treba sada. Moram da pohvalim tvoju emisiju Život piše, koja je zaista jedna od najgledanijih na našoj televiziji i generalno jedna od najgledanijih.
pa me zanima šta možemo novo da očekujemo, kakve su to priče, kako se ti pripremaš i moram da kažem da su ljudi zaista pozitivno odreagovali i pozitivno iskomentarisali to što si ti divno snašla u ulozi voditelja. Hvala ti puno i stvarno nekako, eto, od samog početka sam došla na Hype televiziju i drago mi je zbog toga, ne bih je mijenjala zaista, jer nekako pružili su mi, Hype produkcija, Saša Mirković, znači je pružio mi je to nešto što nije niko do sada u smislu u poslovnom svijetu. Tako da zaista njemu dugujem sve te neke stvari i nekako je... Sreća sam kad to mogu da kažem, znaš, zato što je bio mi potreban u tom trenutku, mi je bio potreban neko ko će da mi da tu neku poslovnu šansu, da ja pokažem da ja ipak mogu nešto, znaš, da nisam neko ko ne može ništa da radi u životu, nego da i tekako mogu i drago mi je što sam to dokazala sebi i svoje porodice prvenstveno. Pa onda naravno, drago mi je što su ljudi koji me vole ili koji me možda ne vole vidjeli da ja mogu i da znam i da mogu da se potrudim da napravim nešto od emisije za koju mi je pružena prilika. Tako da, eto, iskreno, što se tiče emisije, teško je pripremiti, pogotovo zato što ja radim sa ljudima koji nisu poznati javnosti u većini, naravno. To me zanima, da li generalno ljudi lako pristanu da pričaju o tom ili malo teže, s obzirom da nisu poznati da vode neke teške svoje bitke i borbe? Malo teže je da pristanu, znaš, dosta njih je i bilo negdje, pa su se sad malo povukli, nije im to prijalo, ali u suštini imam i vas kolega koji mi pomažete, zaista kada treba možda naći nekog gosta, pa je malo teže doći do njega, jeste teško, ali nije nemoguće, znaš, tako da sa ljubavlju to radim i nekako ti ljudi mi na kraju uvijek dođu, izađu mi u susret. Znamo da si bila na premijeri filma Ace Lukasa, pa me zanima tvoji utisci. Sljedeća destinacija je Sarajevo, da li ćeš i ti otići tamo? Da, bila sam na premijeri prije par dana i predivno je bilo u najmanju ruku. Zaista, arena je bila toliko puna, svi su čekali na film, reakcije su bile od suza do smijeha, zaista svega je bilo. I negdje meni je najveći utisak ostavilo to što kad je krenuo film, znaš kako je to kad su gužve na koncertu i na generalnim premijerama, uvijek se ljudi raspričaju dok čekaju i to, pošto obično uvijek ti velike organizacije malo kasne dok se ljudi okupe, dok svi uđu i smjeste se. I samo u trenutku kada je krenuo film, muki tišina, znači puka tišina, svi slušaju, gledaju i gledaju šta će se dešava narednih 2 sata. Tako da film je držao pažnju, što je najbitnije i zaista je sve onako kako sam i očekivala, a to je najbolje. Takav je bio naravno i koncert, a u Sarajevo idem sutra i u Banja Luku. To su nam 2 sljedeće destinacije gdje će biti premijera i ja idem naravno malo da pomažem u organizaciji svemu. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu, nećemo te više zadržavati, želimo ti lep provod. Hvala i tebi.